poštujem naravno svačije mišljenje, glupo bi bilo da, glupo bi bilo da ovaj, imamo svi ista razmišljanja i iste stavove, da je tako bio, i da nam je bio svet. Zahvaljujem se i ovaj, hvala na savjetima, ali ovaj, ja vrlo dobro znam ovaj, ko sam i da se foliram ili ne. Poštujem ako ona tako misli, glupo bi bilo da ovaj, kažem da svi mislimo isto. Hvala. Luni. Mislim da dobijem odgovor malo pre. To ako je ta razmažena slovina jedino što imaju da je zamere, eto, ja ću voliti do kraja života sve više i više samo ako to je jedina. Jer svi zameraju tu razmaženost, niko nema ništa drugo da je zameri. Ako je to jedina stvar koju imaju svi da je zamere, mada meni iskreno briga ko što ima da je zameri, meni je briga šta ja imam da je zamerim. Ako je to jedina stvar koju će da je zameraju, ja ću reći da je to za mene pobeda i da sam izabrao pravu devojku i da ću do kraja života biti s njom. Verujem da mogu da kažem i u Lunino moje ime neke stvari. Ne možeš da se izjašnjavaš i u tvoje i u Lunino, možeš samo u svoje. E pa onda ću svoje. Ali ovo je vrlo bitno sad, tako da ću ovo sad reći posljednji put. Znači, nisam je sad iskuliraj, Buraz, molim ti, iskuliraj. Što nisi ostao na pljugi, bro? Znači, ovako, ja nisam uvredio produkciju, ja sam oni dan rekao da samo sam naglasio da svim ljudima koji glasaju i koji gledaju ovo, da ovde nije kao što izgleda napolju. Znači, ovde uopšte nije tolika bleja, ovde uopšte nije tolika sprdnja i desi se da smo gladni. Normalno, to nije produkcijska krivica. Luna se iznervirala onaj dan zato što je bio Božić, njoj taj dan znači puno kao i svima nama ovde i svi smo prste jer za Božić nismo imali hranu i to je jedini razlog gde su neki od nas pominjali kao produkcija smara i tako dalje. Čini mi se da su neki pominjali i u toku noći prethodne. Badnje veče, da, nekima to dosta znači, ali pominjali su, cool, mogu sam. Pominjali su to i napali su mene kako sam ja pomenuo, jer su retardirani. Nisu slušali šta pričam, nadam se da si ti slušala šta pričam, jer ja ovde kad gledam tebe u monitor i tripujem da ti mene vidiš isto koja tebe i možeš da vidiš gestikulaciju sve što pričam. I brate, ja sam tada rekao da ovde nije bleja kao što izgleda napolju i da gladujemo ponekad i tako to. Nigde nisam pomenuo produkciju, sutra dan sam se još ogradio i rekao kako ovo nije za mene, kako ovo jednostavno, eto, ne treba da se pronađem ovde i ovo nije za mene. Baš zbog tih stvari što se tiče hrane, nabavke, 15-minutne i tako dalje. Znači, nigde nisam uvredio i bilo kako narušio produkciju. Čak sam se ogradio i rekao ono, da nemam ništa protiv produkcije, bla, bla, bla. Tako da ja nigde tu nisam uvredio produkciju ni u jednom trenutku. To, ako je neko tako preformulisao, evo, izvinjavam se produkciji, ali evo, premotajte snimak, nigde nisam uvredio produkciju, niti mi tako nešto dozvolio, čak i da imam nešto protiv produkcije, ne bi. Tako, šljakamo, nismo došli da blejemo, nije ekskurzija, ako što sam pričao na početku, bilo mi na početku prva dva meseca stvarno ekskurzija, stvarno do jaja, sad je stvarno teško. Pa se, čak i Maca hoće da ide gajbi što pre, koja je ovde najiskusnija, ono, realno. Tako da, eto, ponavljam svojim glasačima, nemoj da glasite za mene. Nije bilo pitanje za glasače, bilo je pitanje za rezervu.